Dobrodošli i u ovaj novi video. Danas pričamo o jednoj temi koja će vas onako malo navesti, sigurna sam, na razmišljanje i sigurna sam da će vas onako, kada malo razmislite o svemu tome, da zapravo više nećete moći da zamislite život u kome se ovoga ne prisjećate. Vidjet ćete o čemu se radi i zapravo vidjet ćete da je to način, jedan od najboljih načina da vam dođe i to još nešto za čim tragate, što želite da ostvarite, da budete, kako da se ponašate, da dobijete u životu, dakle bilo šta. Nekako kroz rad sa ljudima, čak i kroz priču sa ljudima, kada mi neko nešto kaže da mu nešto treba u životu ili kao, znaš, pa samo to kada bi mi došlo, ja bih bio srećan ili bilo šta tog tipa. I onda dobro slušam pozadinu toga. I onda sam tako jako često vidjela zapravo o čemu se radi, zašto zapravo nekome još nešto ne stiže i to se naravno povećava, taj osjećaj nedostatka se nekako konstantno povećava i naravno i dešava se u iskustvu, manifestuje se u iskustvu. Nekako ljudi su, možda su pre 5-6 godina ili više godina pogledali film Tajna ili su pročitali nešto što ih je navelo da malo dublje istraže to polje zakona privlačenja ili zakon verovanja o kome govori Joseph Murphy, jer to je knjiga koja zapravo meni tada, ne znam koliko godina imao, tada ima 8 godina, ja mislim već, možda i više, ne znam. Kada mi je knjiga pala u ruke i kada je totalno sve u mom životu promijenila, dakle, možda se i vama nešto desilo tog tipa, ili ste poslušali nešto na osnovu samo zakona privlačenja, pa ga možda niste dovoljno dobro razumeli, i onda tu kreće ona strana, dakle, ne treba sad ovdje razmišljati u pravcu, iako ste, dakle, jedni od tih ljudi koji su prosto pomislili, super, sada će mi doći sve, sada mi stiže sve, ja dobijem u životu sve što želim, itd. I onda nekako više se ostane na toj površini, nego što se zaista duboko shvate neke stvari. Šta ovdje želim da kažem, što je ključno? Mnogi ljudi zapravo kroz to kao žele da se prisete ko su i navodno prisjećamo se ko smo, ali da li smo se zaista prisjetili? Da li zaista u iskustvu možemo reći da smo se prisjetili toga? Ja sam napisala, zašto ovo kažem, vidjet ćete zapravo zbog čega to govorim. Ja sam baš napisala kad objavim one fotografije na Instagramu i kada napišem ispod tekst, sad sam ponovo uradila, meni kad dođe inspiracija ja odmah to podelim. I napisala sam bukvalno nešto što sam rekla, ono kako god da mi je došlo, s koje god razine, dakle neko je to, onako tog trenutka je to trebalo da izađe iz mene i neko to treba da čuje. I to je zapravo uvek tako. I mislim da tekst ide nešto otprilike, kada ne cenite i ne dajete vrijednost onome što sada imate u životu, zašto mislite da biste to radili da vam nešto drugo dođe? Dobro ovo poslušajte. Dakle, ako ne cenite i ne dajete vi vrijednost onome što je već tu u vašem životu, zašto pobogu mislite da biste to radili da vam bilo šta drugo dođe? Dakle, u vašem iskustvu, u vašem životu. I ovo ne treba samo pročitati ili poslušati ovo. Ovim se treba duboko pozabaviti. Zato što mnogi ljudi upravo slušajući, pogledajući neki film, pročitali ste nešto, nije ni važno, i moja sreća je, dakle, moja neverovatna sreća, zaista to smatram onako, sigurno me to i vodilo ka tome, što sam ja naišla posle Josepha Murphya na knjige Louise Hay. Zatim sam naišla na knjige Wayne Dyera. Bože, to je takva sreća, to je takva radost. Ja sam toliko zahvalna što sam ja baš na njih naišla.
Kasnije sam ja tu čitala i tu i Neil Donald Walsh, pročitala sam i nešto što je pisala Esther, poput one knjige Traži i dobit ćeš. Imala sam u PDF-u, ja mislim, Zakon privlačenja, ako se tako zove njihova knjiga, ako ne, ispravite me dole, slobodno u komentarima. Dakle, ali ja sam krenula od tih nekih onako dubljih stvari. Nisam ja prvo čitala o tom zakonu privlačenja, nego sam ja čitala Luizu. I ona je govorila o afirmacijama, o načinu kako da promenim svoje misli. Pre toga mi je Joseph Murphy pričao. I dobro, to je opet nekako poveznica s onim čime se ja danas bavim, jer je to sigurno bio moj put, što ne znači da će biti svačiji put. I apsolutno poštujem, dakle, svako će ukročiti nekim putem koji je za njega. Ali sad ja pričam sa svoje percepcije i onoga do čega sam ja došla da bih vam lakše to prenala. I dakle, ja sam tu slušala o mislima, ja sam vidjela da ako ja ponovim jednu te istu stvar, da ja mogu, kada mi Luisa Hay kaže, hej, izgovori, dakle, to, to i to, i ja da krenem da izgovaram to. I onda to, ništa se specijalno ne promeni ovde, ali mi ne vidimo sve ono što se menja. I mi ne moramo trenutno to da vidimo, a menja se toliko, toliko toga. I to vam se tek onda prikaže u iskustvu, zato što je sve to proces. Zato neki ljudi kažu, pa meni se ne menja ništa. Zapravo nisu svesni koliko se sve menja. Samo kada promeniš jednu, kada osvestiš koja ti misao sputavala i kada kreneš da je menjaš, ti ne možeš da zamisliš kakve ti neverovatne stvari činiš za svoj život, za ljude oko sebe, za sve ono i što će ti u životu doći. Onda sam čitala knjige koje je napisao Wayne Dyer, koga ću ono pominjati u svojim videima, u svom radu uvek, zato što je taj čovjek prosuo svu svoju čaroliju i svaku ko je pokupi, imam uvek tendenciju da mi krenu suze zbog tog čovjeka, i svaku ko pokupi delić te čarolije, ja ne znam, ja ću živjeti tako da svako ko mene susretne pročita bar jednu njegovu knjigu, zato što se poslije jedne nećete zaustaviti. Da pročitate jednu njegovu misao, pa je toliko toga dobrog ste učinili u svom životu. I onda sam ja toliko zahvalna na tome, jer bi Wayne Dyer recimo u svojim knjigama rekao da primetimo šta imamo. Jer ako primetimo šta imamo, i ako stvarno primetimo šta imamo, mi odašiljemo tu energiju. Mi manifestujemo ono što jesmo. I onda kada primjećujemo što sve imamo, jer to je ono što sam ja napisala u tom citatu, dakle, ako ne cijeniš i ne daješ vrednost onome što sada imaš, zašto misliš? Da kada ti dođe nešto drugačije, da bi to cijenio, da bi tome dao vrijednost. Zašto misliš da bi se to dogodilo? Dakle, prvo moraš početi sa početne linije i zaista, u kakvoj god da si situaciji, ja sam bila u svakakvim situacijama i to imate kroz video, pa neću da ponavljam ovde, da bukvalno neko kaže, ma daj, nema šanse da bi mogla ti u toj situaciji da budeš zahvalna na tome i da ne tražiš nešto još i da silno nešto još ne želiš. A zapravo, kako neko drugi može da zna šta sam ja radila? Ja sam mogla. Baš u takvoj, neko bi rekao, užasno groznoj situaciji, pogledati šta sve imam. Pogledati šta sve imam. Cijeniti to, dati vrednost tome, dakle, pozabaviti se tim. Dakle, ja manifestujem ono što jesam. Ako ja dajem vrednost tome, ako ja gledam šta sve imam, i ovo primenite u svom iskustvu, zato vam pričam ovu liniju, onda se ja pripremam za dalje. Ako kritikujem sve oko sebe, ako mi ništa ne valja, ako ustajem s mislima o nezadovoljstvu, mislima o svemu što mi nedostaje, ja manifestujem još toga što mi nedostaje. Jer mnogi ljudi žele da popune prazninu koju osjećaju. Dakle, popunit ću prazninu kada mi dođe to nešto. To nešto može biti šta god, neću navoditi nikakav primjer. Ali kako da ti to nešto dođe ako ti osjećaš prazninu? Dakle, prvo moraš da vidiš nešto dobro u nečemu, da osjetiš neku potpunost, da bi ti došlo nešto na razini već tvoje potpunosti u tome. Razumete? Zato mnogi ljudi žele i žele, i tome sam toliko pričala na kanalu, ta video obavezno poslušajte, i to se jako razlikuje od onoga što možda negdje možete pročitati ili što ste već čitali i čuli, ali jednostavno to je ono što sam ja osjetila da treba da prenesem i ono čime se zapravo i bavim.
pored, dakle, misli koje su meni najveća strast. A zapravo i u svemu tome su zapravo i polaznica misli. Tako da dobro razmislite o ovoj temi. Sad ću vam navesti neke primjere kroz rad sa ljudima. To mi se javilo ovako da vam ispričam, pa ćete vi možda primijeniti u svom poslu, u ljubavi, kako da zaista pogledate to što imate, pa da vam zaista dođe nešto još i bolje. I radila sam s jednom divnom damom i radim i dalje. I ona je, pored nekih stvari koje smo prošle, ona je imala prosto pitanje vezano za njen sadašnji posao i kako da se prosto... nekako nije se osjećala dobro tu gdje jeste, pa sam ja malo ušla u dubinu svega toga da ne ulazimo sad. I onda sam shvatila da ona zapravo želi da ne vidi kako, dakle na koji način se to može dogoditi, zato što u njenoj firmi se radi po tom načinu, u tom šablonu, ne vidi kako bi ona dobila manji broj sati, da bi na drugoj strani imala više vremena za jedan svoj san koji želi da ostvari. Dakle, kako da ona dobije to na tom poslu, kada na tom poslu to bar do sada nije bilo. I baš sam i njoj rekla, dok smo radili, sad mi se hiljadu stvari javlja, ja sam joj rekla da ti stavljaš stvari u postojanje. Ti to radiš. To i nije bilo, to se nije dogodilo i to se, pazite, i ne mora dogoditi. Međutim, ti stavljaš stvari u postojanje. To postoji. To se može dogoditi i to može biti tvoja stvarnost. I o čemu se radi? I onda smo mi radili na tome, ona usmjeravala drugačije misli. U početku, u prvom radu, dakle, to je bilo... koleginica učinila ovo, nije se dobro osjetila zbog toga. Dakle... šef je uradio to. Dakle, isplivavale su na površinu stvari koje nisu štimale. I to je u redu. Kažeš šta ne štima, ali onda ti drugačije to gledaš. I onda smo pokušali da ona, dakle, to radi, da primeni, da gleda šta je dobro tamo na tom poslu. Zbog čega ona ide na taj posao? Šta njoj taj posao donosi? Da se ona nudi drugačije misli da bi probudila drugačiji osjećaj, jer tek onda vam dolazi nešto drugačije. I kako je krenula to da primjenjuje zaista, prošao je neki period i mi se čujemo i ona dobije manje sati. Dakle, tamo gdje to nije postojao, ali ti stavljaš stvari u postojanje. Gdje to možda i nije moglo da se desi. Ona je dobila manje radnih sati i pošto je ta grupa ljudi gdje je bila, dakle, nisu joj baš bili inspirativni. Nije to bilo to, ali opet je gledala nešto dobro u njima. Ona se sklonila na drugoj razini, dakle, u totalno drugom delu, drugom mestu, drugoj kancelariji, kako god vam je lakše da shvatite. I sada je na posebnom mestu sa manje radnih sati, na tom istom poslu. I ono prosto, kad smo pričali, ono prosto ne možeš da poveruješ da se to dogodilo. Ali to se dogodilo. Tako da, razmislite o ovome. Jer ona je dala vrednost tome. Pogledala je šta sve ima. Osjetila je zadovoljstvo, ispunjenje. Pronašla je način da se osjeća dobro i onda je došlo to. I onda je došlo ovo što je došlo. A isto tako imam jedan primjer. Radila sam s jednom devojkom, divnom devojkom, i bukvalno, pošto se ta osoba, ja ću sada govoriti ne o njoj, nego o toj osobi, ona se provukla, dakle, provlačila kroz njen život i jednostavno ima tu neku nerešenu situaciju sa tom osobom. I onda mi je ispričala da je zapravo je toj osobi pomogla na jedan način, da joj zapravo i ono uvek bi pomogla, ali da prosto u nekim odnosima između te osobe i nje prosto neke stvari ne štimaju i ona to želi da reši. Međutim, kako smo te neke stvari radili, pojavila se priča kako je on dobio to što je dobio, i ovo je super priča za ovu temu danas. I kako je mogao da krene da uživa u tome što je dobio i kako je dobio ogromno to imanje pored nečega jako, jako lepog, sad neću iznositi detalje. I čovjek koji je dobio sve to, ali nije znao, ne zna, dakle, da da vrednost tome. Jer je ona izgovorila jednu rečenicu gdje sam ja rekla, čoveče. Dakle, pored svega toga što je dobila ta osoba, i može izgovoriti, a samo kad bi ono tamo parče zemlje, kao to bi bilo, znaš, to kad bi mi došlo. On nije ni primetio šta je sve dobio.
a već traži to tamo. I on će tražiti i to tamo, i to tamo, i to tamo, i konstantno će osjećati da mu nešto nedostaje. I neće biti srećan. I onda sam ja doslovno, dakle, doslovno smo i ona i ja došla na tu misao, čoveče, neko dobije sve to i opet nije zadovoljan. Dakle, da je sve do nas. Da ako mi damo vrednost nečemu, ako mi nešto cenimo, mi ćemo i onome što smo sada trenutno dobili, bilo to nama malo ili veliko, ako mi damo vrednost tome, mi ćemo to umnogostručiti. To će postati toliko veliko, jer o tome se zapravo radi. Vi dajete vrednost tome. I dobro razmislite o ovim stvarima. Imate ova dva primjera. Dakle, kako je neko počeo da cijeni i kako sve, njoj je svašta krenulo da se dešava. Otvaraju se načini i za taj san koji radi, koji sada može više vremena da odvoji za to, zato što je našao način da dođe malo ranije kući sa posla i ima vremena da završi neke osnovne stvari pa da se bavi time. Dakle, vi kada nešto želite, čitav ovaj život namješta stvari da vam to donese. Ali ako ne dajete vrednost onome što je trenutno tu u vašem životu, kako mislite da vam dođe nešto drugačije? S koje razine bi vam to došlo? Kada vi manifestujete ono što jeste. Ako osjećate nezadovoljstvo, nepotpunost, prazninu i sve ostale nejasnoću, dolazi vam još toga. A kada pronađete način da vidite bilo šta dobro u tome što je trenutno, aha, vidi, on vidi nešto dobro u ovome. Šalji mu toga još. Tako sam ja gledala na te stvari. I to se kod mene tako i događalo, ali sam navela primjere i ovih nekih ljudi i ono što sam napisala zapravo tamo, jer zapravo znam da je u tome ključ. Ja sam to vidjela kod sebe u iskustvu, tako da šta god da ste čuli o zakonu privlačenja, bilo koje knjizi, šta god da ste čitali, ono kao pa dobit ću ja u životu sve što želim, ali zapravo da li daješ vrednost onome što je u tvom životu već tu? Jer ako ne daješ vrednost tome, zašto ti uopšte misliš da kada dođe bilo šta drugo, da bi tome dao vrednost? Tako da vidimo se u narednom videu.